Nastavljamo naše novo jutro. Tako je, najvažnijim zadacijom Ministarstva zdravlja u narednom periodu o značaju izbora 2. juna, kao i drugim aktuelnim političkim temama, razgovaramo sa ministrom zdravlja, doktorom Zlatiborom Lončarom. Dobro jutro. Hvala što ste se odazvali našem pozivu i evo vidimo već prve aktivnosti u Ministarstvu zdravlja. Dakle, preventivni pregledi građana, mnogo možemo reći prihvaćena inicijativa, dobro prihvaćena inicijativa i od samih građana. Najbitnije je obratiti pažnju negde i na decu, u tome svemu i na pažnju roditelja prema ovoj inicijativi. Pa mi nemamo mnogo izbora. Znate, ili ćemo da se bavimo zdravljam naših građana ili ne znam šta je drugi izbor. Videli ste sami, došli smo u jednu situaciju da nije baš bilo dobro poverenje između pacijenata i lekara i da smo došli u jednu situaciju koju moramo podhitno da ispravimo. A kako ćemo najbolje da ispravimo? Tako što ćemo da saslušamo građane, tako što ćemo da saslušamo te ljude koji imaju svoje iskustva i imaju svoje mišljenje o svemu tome. Ja mislim da je to naš prvi osnovni zadatak da pričamo sa tim ljudima, da čujemo šta će oni da kažu, jer mi smo tu zbog njih. Izgleda da smo mi pomešali neke stvari, da smo pomislili da to uopšte nije bitno, da smo bitni samo mi, a da pacijenti i građani, oni treba da se usklade sa tim šta nama pada na pamet. Međutim, to ne može tako, to ne ide tako i to je jednostavno nešto što mora u startu da se ispravi. I nama je najvažnija stvar, ono što se pokazalo u ove dve nedelje preventivnih pregleda, a i između toga, a to je razgovor sa ljudima. I videli ste 23.000, preko 23.000 prošle nedelje, ove nedelje preko 31.000 ljudi. Više od 200 zdravstvenih ustanova je otvoreno za besplatne i da ne treba zdravstvena knjižica, ali tako? Ne treba zdravstvena knjižica, ne treba malo uput, ne zovete nikog telefonom da zakažete, dođete kad god hoćete, između 8 i 5, ako dođete i kasnije, ako ljudi su neki došli juče ranije, u pola 7 su došli u klinički centar, otvorili smo ranije, primili smo te ljudi, iskoristili priliku, pričali sa njim, naši načelnici, direktori, razgovarali su sa njim, da čuju te ljudi. Ljudi to žele. Ljudi smatraju da je to naša obaveza. I moraju svi da shvate koji rade u zdravstvu da nam je to prioritet broj 1. Pa iskreno, iz ugla pacijenta, mislim, ja razumem, radite najteži posao. Vi služite bolesnim ljudima. I ja znam da pacijenti, kao i pacijent sam, ume da bude težak, ali prosto to je dobro doktor da radi, zar ne? Znate šta, mi možda ne možemo svakome da pomognemo. Ali možemo svakog i moramo svakog da saslušamo. Da čujemo njegovu priču, ako možemo da mu pomognemo, da mu pomognemo, ako ne, da mu damo savjet kako šta dalje. Ali prvo i osnovno je da svi pacijenti moraju da se saslušaju. Naravno, nećemo trpeti bezobrazluk, bahatost i ostalo. Tu ćemo naravno zaštititi zdravstvene radnike. Ali za jedan normalan odnos koji se pokazao da može da bude ove prethodne dve nedelje, uliva nadu, uliva poverenje. A šta mi tu još dobijamo? Budimo svest kod ljudi. Da, se ne ide kod lekara samo kad vas boli nešto. Da je tad već moguće kasno. I da nije problem otići ranije kod lekara. Evo juče, samo u kliničkom centru, 6 njih je otkriveno na vreme tumora pluća, koji nisu imali pojma, nisu imali nikakve tegobe. Nema simptoma, nema. Nikakvih simptoma, ništa. Ali su došli na pregled. Može da im se pomogne. I naravno, njima će se pomoći, oni neće imati nikakvi, neće imati posljedice koje živeće najnormalnije posle intervencije, da li hiruške, da li neke terapije. Nije termalna faza u tumoru. Naravno, nije se proširio tumor. Jasno. Isto tako pacijentu u zemunskoj bolnici, u drugim bolnicama, pričam samo za pluća, koliko njih probleme sa jetrom, sa bubrezima, već se leče i vrlo brzo će biti izlečeni. Ljudi koji imaju diabetes, a nemaju pojma, nisu ni to... Naravno, koliko njih koji je novo otkriven diabetes, novo otkriven visok pritisak, koji su već dobili terapiju, ili je princip u ovom pregledu, kada su nedelju pregledaju, da u toku sledeće nedelje vi već imate svoj termin da dođete za nastavak lečenja, da dobijete terapiju i za dalje praćenje. A šta ima bolje i šta ima više od toga? Šta je naša veća obaveza od toga? Da se posvetimo ljudima, da im pomognemo da radimo. Pitali ste me, da, za dve nedelje su novi pregledi. I
Kažem, danas tek stižu rezultati koji su rađeni štitne žlezde, hormoni štitne žlezde, PSA za prostatu, pa ćemo vidjeti koliko je tu još njih koji će morati da nastave lečenje. Nadam se da to bude sve na vreme uhvaćeno, pa da idemo dalje. Na neki način se tu proverava i zdravlje nacije. A deca, negde su deca tu izuzetno važna. Videli smo, evo, i u Večernjim novostima, da prosto ima određenih problema sa decom. Evo, prvi put. Igra, ne igrice za prava leđa osnovaca. To jeste jedna dobra inicijativa. Roditelji su tu negde ipak najodgovorniji kada je reč o predobu desa. Evo, ovo je prilika da apelujemo na roditelje, da pohvalimo Vlasotince, Prokuplje, gde su roditelji doveli svoju decu. Svako svoje dete su doveli da se pregleda, da se prekontroliše. Taj deo nam je na roditeljima. Roditelji moraju da budu odgovorni, da svoju decu odvedu, da vide da li oni u svom razvoju imaju neki problem, nemaju problem, jer to sve može da se reši. Prema tome, juče, ono što je zabrinjavajuće za nas, svako drugo dete koje je pregledano je imalo problem koji mora da se rešava. Svako drugo? Svako drugo dete je vezano, da li sa ravnim tabanima, da li sa kičmom, koje nisu to problemi nerešivi. Jasno. Ali to su problemi zbog manjka fizičke aktivnosti. Znači, što previše vremena provode, imate, deca preko 7 sati provode na tabletima, telefonima i na ovom. Kompjuterima, da. Imate kod te dece nesanicu. Ne mogu, jedan deo ne može da spava. Internet zavisnost. I to su stvari koje moramo da promenimo. Apsolutno. Prema tome, evo, prvi put su juče bili preventivni pregled za decu. Naravno da ćemo i sa tim da nastavimo. Šta imamo bitnije od toga? Da, da, naravno. Fizijatrijske kontrole dece, primetno loše držanje koje se ispravlja vežbama, dakle, negde povećati, vidimo tu i vašu izjavu, roditelji treba da posvete decu, upravo to smo vas pitali. Apsolutno, moraju roditelji da se posvete deci. Ne možete da očekujete da će škola da reši sa 2 ili 3 časa fizičkog da sve te stvari popravi. Morate da vodite računa da li su dete u kom položaju kod kuće, da li je savijeno, da li je stalno, izgubit će vid, loše će se razvijati, nema razloga za to. Mora da ima dovoljno fizičke aktivnosti. Mora da se utiče na to. I to samo da se razumemo. Nije to samo u Srbiji. To je svuda u svetu. Ali mi brinemo da o nama. Za početak. Da gledamo tako je. Da gledamo nas i da uradimo. Država će uraditi sve što je do nje. Da obezbedi, da na vreme to otkrijemo. Imamo uslove to da lečimo, to nisu nikakvi preveliki problemi, to su sve rešive stvari, samo moramo da povećamo aktivnost deci i da obratimo položaj na njihovo sedenje. Ovo je i rezultat vašeg sastanka sa direktorima zdravstvenih ustanova i da se poboljša odnos i rad sa pacijentima s jedne strane, a i da državno zdravstvo ne sme da tavori, da propada ili da na neki način ajde zbog... Znate šta, mi smo došli, bili u situaciju da imate u državnim ustanovama, dođu pacijenti, dijagnostikuju se i pored prelepih naših ustanova koje smo izgrađeni, kliničkog centra, jednog, drugog, bolnica koje smo obnovili i koje izgledaju mnogo bolje nego neke privatne klinike, da se razumemo, nemam ništa protiv privatnih klinika. Ali smo imali situaciju da kad se to uradi, kažete mi treba da ostanete u bolnici i oni kažu dajte mi da potpišem, ja hoću da idem kod privatnika. E, to je posljedica izgubljenog poverenja. Ne, ništa drugo. Ne mogu da kažu oni da imaju bolje uslove kod privatnika. Kod privatnika i plaćaju. A ovdje imate i bolje uslove i ne plaćate ništa, ali vi ipak odlazite. Da, znači tu ima neki problem. To je bio signal da nema poverenja. Koji nam je prioritet svih prioriteta. Tačno. Da ga povratimo, da saslušamo. Pa zato, zašto nismo slušali ljudi? Nego smo mislili samo mi ljudima trebamo da naređujemo i to je to. Mi smo najpametniji, mi sve znamo, nema nikakvih problema. Ne, nije tako, ljudi su mnogo pametniji od nas. A mi smo tu da pomognemo njima, da saslušamo njih i da ispunimo njihove želje, da zajednički dođemo do rešenja i da napravimo da svima bude bolje. I pacijentima, i zdravstvenim radnicima i da oni nisu u frontu jedni protiv drugih, nego da su na zajedničkom zadatku i da to jedino tako može da se učiniti. Da li je neko lekar u privatnoj praksi ili u državnoj, on je lekar koji leči građane Srbije. Mora da se zna odnos sa pacijentom. Kad dođe pacijent, prvo i osnovno mora se kaže dobar dan. Kako ste? A ne, što ste došli, gde ste došli, što niste otišli ovamo, kako niste ovamo? Ili to šetanje pacijenta, dođe pa ne, niste kod mene, ićete kod drugu. Polako. Samo polako. Dobar dan, da vidimo o čemu se radi. Taj je problem.
možemo mi da grešimo, može neko drugo da greši. Znači, to je poenta. To je ono što građani zameraju. Koji sve pregledi treba da se obave. I ne može ta... Mora ljudima da se objasni. Možemo ovo, ovo ne može. Ovo možete ovde, ovo možete na nekom drugom mestu. Ali je to suština. I vidjet ćete koliko ljudi to bolje prihvate i ljudima bude lakše i onda se stvari rešavaju. I mnogo je bolji rezultat. To je suština svega. Izuzetno mi je drago što ste to primetili, zato što se to dešava u velikom broju bolnica. Ali većina slučajeva su ljubazni. I da vam kažem... Zavisi kako gde. I da vam kažem... Od onog dana kad sam održao sastanak, mene ne interesuje niko, meni su direktori odgovorni za to. Izvolite, jeste direktori, spustite se među pacijente, spustite se među zaposlene, pravite vizite, razgovarajte sa ljudima, a nemojte se zatvarati i da gledate neke druge stvari, to vam je jedan od zadataka. I vi odgovarate za to. Zato ste direktor. Imaćete punu podršku. Za sve što radite, za sve što predložite da se promeni, da se zameni, da se uradi, da se doda, nikakav problem. Samo morate da imate i obavezu. I ništa drugo. Jer svi smo tu. I rođaci, i prijatelji, i komšije od tih direktora isto dolaze. Možda ne dolaze u istu bolnicu, možda imaju potrebu za nekom drugom. Pa što da dožive to? Pa mi svi sutra jednog dana ste direktor, drugog dana niste. Pa ćete doći u taj sistem kako ste ga napravili. Pa će treba onda da budete, tek onda da se setite šta ste napravili. Do tad vas ne interesuje kako to izgleda, a onda odjednom shvatite šta ste uradili. Pa se pitate da li ste se vi bavili time. Da, rekli ste, medicinski kadar je isto jedan od prioriteta. Dobra vest je da ste se isto sastali sa budućim mladim lekarima, sa diplomcima. Negde od 2017. ili 2018. ta praksa da se zapošljavaju, od tada je zaposleno, čini mi se, više od 1000 mladih lekara. 1641 lekar i preko 2000 medicinskih sestara i tehničara do tada. Sutra... A nisu prethodno mogli da dobiju ni specijalizaciju. Nisu ni bile specijalizacije. Da znaju deca, da znaju njihovi roditelji i njihova rodbina koja ne znam koliko me je njih zvalo da im objasnim o čemu se šta radi. Nisam se vratio. I Aleksandar Vučić apsolutno... To je bila njegova ideja 2017. i pokrenuli smo dva puta godišnje da zaposlimo tu decu, da im damo specijalizaciju, da im damo doktorske studije, da sve to država plati. To su najbolji od najboljih. I to je budućnost naša. To su oni koji treba nas da leče. I nas, i naše roditelje, i našu decu, i naše braće, sestre, sve. I ako nećemo u njih da uložimo, onda mi ne znam šta očekujemo. Nemamo uopšte razloga. Prema tome, dva puta godišnje oni se zapošljavaju. Uvek obavim razgovor sa svima njima. Onda Aleksandar Vučić dođe lično da im uruči ugovore. Za specijalizacije, za doktorske studije, sve ono što je neophodno da dobijaju od države. Sutra je to u 16 časova. Predsednik će uručiti njima, najboljima od najboljih će uručiti ugovore i oni već za nedelju dana kreću da rade. I ono što sam hteo da vam kažem, nisam se vratio da rušim deci snove i želje. Ako mi ne možemo najboljima od najboljih, većini njih, da ispunimo to čemu oni sanjaju godinama i maštaju da kad završe, da će otići u tu i tu kliniku da rade. A zbog toga se trude da budu najbolji, da imaju prosek 10 ili nešto malo ispod 10, da rade na klinici koju oni žele, koju su videli tokom studija i da se bave oblašću koja njih privlači, kojom žele. I mi da dođemo kažemo ne može, ukidamo specijalizacije, ne može specijalizacije. A gde ih šaljamo? Mi ih šaljamo na kurseve stranog jezika, izvolite, decu... U agenciju, u Nemačku i... I izvolite, idite, svi vas traže, država je uložila u vas, platila je vaše školovanje, a vi ćete sad da odete i da popunjavate druge sisteme, jer mi nismo imali osjećaj, ali mi imamo neke svoje ideje i mislimo. Ali jednog trenutka mi nećemo ugroziti naš sistem, da dođemo do toga da nekih specijalizacija imamo previše, a da nekih nemamo ni jedno. I zato... Sistemski sve to ide i mi uz razgovor sa tim ljudima, ja sam uvek ubeđen i siguran da uz razgovor, kad god postoji problem, da uz razgovor može da se reši. Samo treba razgovarati.
i uvijek može da se nađe rješenje. Da se usmere i da im se pomogne. I da se, ako nećemo toj djeci da pomognemo, šta mi očekujemo, šta mi hoćemo? A kome ćemo? Pa živjeli smo u tim vremenima kada nisu mogli da dobiju specijalizaciju, sretao sa mlade lekare, sa čak i odličnim prosekom koji su taksirali i radili u kafićima. O tome građani Srbije neka razmisle. Da li žele nastavak, da se pomaže toj deci, da zidamo, da gradimo bolnice, da omogućimo toj deci uslove kao što su svuda, ne svuda, nego kao što su u najrazvijenijim zemljama. Jer njima nije najbitnija plata. Toj deci nije najbitnija plata. Bitno im je da mogu da dobiju da se usavršavaju čemu hoće i da imaju adekvatne uslove za to. Da rade u dobrim bolnicama, sa dobrom opremom i da mogu da odu gde god je potrebno, da nauče nešto novo što je izašlo. Najveći broj njih voli svoju zemlju prema i želi to, da ostane ovdje. Jeste, to im je prva želja. Jeste, ali ako i mi ne damo to, prema tome građani treba da razmisle, idu izbori vrlo brzo. Da li su za to? Da li želimo da ostavimo tu decu ili ćemo da se življamo toj deci i kažemo ne možete a priori, nema specijalizacija, može, ne znam, ova specijalizacija i slično da bude. I onda se čudimo zašto se ta deca dodu. Pa šta će da rade? Uložili su toliko, a mi ćemo da im objašnjamo kako ništa ne može. Da. Pre nego što pričamo o opremi i svemu ostalom, kako mislite da rešite liste čekanja? To smo u poslednje vreme dosta puta pitali, jer su zaista liste čekanja za neke operacije izuzetno duge, do 7-8 godina. Jeste, veliki problem. I katarakta. Naravno, ima i drugih i dijagnostičke, da dođete na magnetnu rezonancu, dosta toga su problemi dosta i svi znamo. Ali ja nisam neozbiljen. Ja neću da izađem ovdje da vam kažem ljudima, znate, sve to rešavamo, gotovo bit će rešen. Da je to lako rešiti, do sad bi to neko već rešio, ne bi bilo nikakvih problema i slično. Moramo to da sagledamo sa svih strana. Ja neću kozmetička rješenja. Da mi prepakujemo listu čekanja i da kažemo, znate šta, rešili smo, nema, evo, skinuli smo, bile su duple, bile su troduple, ovi su urađeni, ovi nisu urađeni. Ja to nisam radio, ja to neću da radim. Niti ću da dajem prevelika obećanja. Još uvek pravimo analizu. Šta je to, šta možemo da uradimo. I vrlo brzo ćemo izaći sa predlozima. Ima više modela. Da vi znate, mi možemo da povećamo obim operacija. Možemo da kažemo da radimo popodne, da radimo subotom, da radimo nedeljom. A to podrazumeva sljedeće, da vi znate. To podrazumeva da platite te lekare da rade popodne, da rade subotom, da rade nedeljom. Znate? Ali to podrazumeva sljedeće. I više materijala da se potroši. Taj materijal nije ni malo skup. Veštački kukovi, kolena, sočiva, ni malo jeftin, izvinjavam se. Moramo da izračunamo koliko to sve košta. To li su lekari, čitavi timovi tu rade, i sestre, i tehničari. Anestezijolozi, fizijatri, svi, kompletno. Znači, da ne misle ljudi da smo neozbiljni, da mi to gledamo i da ćemo sad izađemo i da kažemo, sad su izbori, mi ćemo kažemo, sve smo rešili, sve ćemo rešiti, ljudi, ne brinite ništa. Ne. Kažemo, problem je, imamo taj problem, imamo problem sa transplantacijama, stale su transplantacije, to su problemi koje moramo da rešimo. Ali, za problem transplantacije tražimo podršku celog društva. Hoćemo podršku crkve, hoćemo udruženja, hoćemo organizacije, hoćemo pojedince. Ako nam je stalo, imamo preko 2000 ljudi koji čekaju na transplantaciju i to je jedini lek da bi oni živeli. I imamo primjere gde to nigde nije moglo da uspe, nema dovoljno donora, ako se ne uključimo svi. Pokazali smo 2018. uradili nešto manje od 70 transplantacija. Pokazali da možemo, da imamo timove i da je to. Zapelo oko nekih ustavnih odredbi na Ustavnom sudu. Rešio stvar. Može za vrlo kratko da se reši, da se izmeni, nema problema. Ali ono što je osnovno, podrška svih da to uradi. Jasno. Ako hoćemo da se opravimo. A nemojte onda sutra da dođe neko i kaže što ovaj nije transplantiran, što ga niste poslali u inostranstvo. Gospodo, u inostranstvu niko ne želi da vam da organ koji se jedva tamo izborio za donora, a ima svoju listu čekanja svojih građana. Tako je, da. I kao eto, neće oni da daju pare. Tu se ne radi o novcu. Tu se radi o... jer nema organa. A ti ljudi nemaju drugi izbor, ne postoji drugi lek nego da dobiju taj organ. Svi neka razmisle dovoljno do 6. juna, nacionalni dan
za transportaciju, pa da se odlučimo i da se izjasnimo. Donorske kartice, da se izjasnimo. Da li svi stojimo iza toga ili ne stojimo? Ako ne stojimo, da kažemo građanima, građani, nismo saglasni oko toga. A ne sutra se dođe kriva vam je država, krivi ovaj, krivi onaj. Možemo, stvar je jedinstva, stvar je dozgovora, ako hoćemo svi da stanemo, možemo da rešimo problem. Ali ne bežimo od lista čekanja, ozbiljan problem, moramo sistemski da ga rešimo i da ne bude kozmetički, neka kozmetika, nego da ga uradimo, da stvarno građani osete da se on rešava. Više opcija je u opticaju, čim budemo izračunali koja opcija je najbolja, koju možemo da pristupimo, ide ta opcija i građani će moći da budu mirni. Da znaju da danonoćno radimo na tom. Ali to nije jedini problem. Imamo oko zakazivanja problem koji će u narednih par nedelja biti rešen, jer neće moći ljudi, lekari, da nemaju razlog, a da kažu neće da rade u izisu, da uđu u to da se daju termin. To više neće moći, moraju određen broj sati da provedu izisu, to je radna obaveza i za to su mi opet odgovorni direktori da ispoštuju to da svi budu u tome da se radi. Nemamo šta, to je radna obaveza, to postoji i to je tako. A naravno, da, ali evo vidimo juče i predsednik Vučić ponovo najavio nova ulaganja u zdravstvo u Valjevo, rekonstrukcija, opremanje, preko ugradnja. 100 miliona evra samo će koštati renoviranje i dogradnja bolnice u Valjevo. Da vam ne pričam o Prokuplju. I oprema, da. I oprema sve. Da vam ne pričam o Vranju. Da vam ne pričamo o Zaječaru, da vam ne pričamo o porodilištima u Nišu i svim porodilištama u Srbiji. Predsednik je dao nalog, sva porodilišta moraju ili da se obnove, da se izgrade novo. To su ogromne investicije, a... Ali to ne možete da ne uradite kad imate podršku od predsednika. Možete da zastanete malo, ali to ne može da se uradi. Za sve zašto imate njegovu podršku, znači to može da se uradi. I predsednik čvrsto stoji na tome, a do sad je to milion puta pokazao, da mu je stalo do građana Srbije, da mu je stalo do boljih uslova u kojima će oni da bude, da mu je stalo do lekara, do sestara. Pogledajte koliko je puta i uvek su prioritet bili zdravstveni radnici sa povećanjem plata. Pa nije zahvaljujući ne znam kome, nego zahvaljujući Vučiću, koji je napravio te uslove da država ima dovoljno novca da može to da isplati. Da nije bilo novca, ne može, ali on je napravio takvu politiku, vodio, radio, da ima dovoljno i da isplatite veće plate, i da obnavljate bolnice, i da kupujete najnovije lekove. Izvinite, molim, izračunajte koliko je to milijardi evra. Da li može... Vi ste bar sa delegacijom Svetske banke razgovarali o tome, njihov zaključak je da smo primer za realizaciju projekata. Došli su prve nedelje, kad sam postao ministar. Da, imali ste dosta aktivnosti do starog ministarstva, boga mi. Glavni direktor za zdravstvo već prve nedelje, prvi put je bio u Srbiji. Došao je da se razgovaramo, da kaže imate na raspolaganju sve što vi osmislite, neće biti nikakav problem. To je dobra vest. Ali vi se sećate, možda su ljudi već zaboravili, mi smo 22. sa njima, najveći broj u istoriji, rengen aparata i skenera, 110 smo 22. podelili za 167 ustanova. 330 saniteta, ne znam da ste zaboravili onu kolonu na Gazeli, kada smo, a došli smo sa sanitetima koji su prošli milione kilometara i bili u fazi raspadanja. 2100 najnovijih kreveta za intenzivne nege, onih koji imaju sve, koji su preskupi. Naravno, kako ne i to škriči i ovo. I ne, za podizanje. Ali kod nas je sve to brzo zaboravi. Prema tome, moramo da upozorimo građane. Da li želite da nastavimo sa ovim? Ili želite da vam dođu ljudi koji vam pričaju prazne priče, koji nikad ništa nisu uradili, koji ne znaju ništa o zdravstvenom sistemu i koji bi vas sigurno vratili unazad, vratili u period kad bi vas slali u apoteku da kupite lek, da nema ništa u bolnici, a da ne pričamo o uslovima gde morate stavljati ćebiće između prozora da vam ne duva i slično, a zimi ne može. Jel to tako bilo? Jel? Jesmo svi gledali te primere? Kako ne? Ali je sad ovo, prema tome, da mi kažemo građanima na vreme, jedini garant za to, vam je Aleksandar Vučić, da se to ne vrati i da to ne bude. A vi razmislite da li je za
vas, za vašu decu, za vaše roditelje, dobro da eksperimentišemo. Da dođu neki koji samo viču o Vučiću. Nema ni jedne reči, uradit ćemo to u zdravstvu, ovo ćemo povećati ovako, ovdje će, naćemo novac odavde, ovdje ćemo uraditi šta god. Ali da kažu šta će da urade i kako će da urade i iz čega. Ali sve što je urađeno, to se podrazumeva. To ne pada na pamet da pohvali. Ali moram da podsjetim, ljudi da to nije samo od sebe, da to ne pada sa neba. Ponavljam, zahvaljujući strategiji, politici Aleksandra Vučića, došli smo do... Ljudi, razmislite da li ćete da date podršku za to ili ćete da dovedete svoju decu na izvesnost sa onima koji vi došli, koji interesuju, da vam kažem, samo ih interesuju njihovi džepovi, puna kasa Srbije, da isprazne to, njih ne interesuju ni pacijenti, ni građani, niti bilo šta, niti su ih ikad interesovali. Da su ih interesovali, bi uradili, bar nešto bi uradili u prethodnom periodu. Na svu sreću, preživjeli smo ta vremena i te godine, neki i nisu preživjeli zbog takvog odnosa, a moram sada da vas pitam, dolaze lokalni izbori 2. juna, nisu to obični lokalni izbori kao što se želi predstaviti za cevi i za asfalt, već ipak imaju svoj jak politički i simbolički karakter kada reč o položaju poziciji Srbije. Vidimo tu priču o lažnom bojkotu. Izlaze gde imaju istraživanja da eventualno mogu nešto da dobiju, a gde imaju istraživanja da gube, tu kao neće da izađu i sami se raskrikavaju međusobno s tom pričom. Ja ne znam da li su građani shvatili, ti ljudi iz takozvane opozicije, oni ne znaju gde je levo. Oni do podne imaju jedno mišljenje, od podne imaju drugo mišljenje. Niti oni znaju gde će, niti šta će, niti kako će. Oni bi samo nekako da ih neko dovede na vlast. Da li je to, da li oni znaju sad da su to lokalni izbori? Ne, oni dalje misle da su to izbori, ako bi oni dobili, ako bi dobili te izbore, da oni krenu da idu, da je to znak da oni treba da dobiju da vode Srbije. Ispostavili su da te liste imaju najviše fantoma. Na listama za odbornike. Ali kod njih, kad se o njima radi, to ništa ne važi. Ali kad se o nekom drugom radi, to sve važi. Ja iskreno se nadam. Neka građani obrate pažnju. Neka vide i neka procene. Da li su to stvarno ljudi koji njima ulivaju poverenje? Da sutra mogu da urade nešto. Ako su to ljudi koji oni sutra, građani mogu sutra da im prepuste svoju decu, gospodo, izvolite, nema nikakvih problema. Ako mislite da je to, da je to dobro za vašu decu, da decu treba dostaviti u njihovim rukama i da će biti nešto dobro, nema nikakav problem. Ali nemojte sutra da kažete da vam nismo rekli. Da kaže, pa hteli smo malo da promenimo, pa dugo traje, pa nismo zadovoljni. Da li je dobro sve što mi radimo? Ne, nije. Nije. Apsolutno nije. Da li grešimo? Ba, grešimo. Ali da li hoćemo da ispravimo? Hoćemo. I da li vam kažemo kako hoćemo da ispravimo? Da. Hoćemo zajedno s građanima. Hoćemo jedinstvo, hoćemo zajedno s građanima da popravljamo stvari. Da ih uradimo. Jer nismo mi prepametni, niti sve možemo da znamo, ali kad saslušate te ljude, kad vidite njihove iskustva, kad vidite njihove ideje, kad vidite njihove želje, kad i oni guraju napred, onda zajedno možemo da uradimo. Ako vi hoćete da vam dođu ovi koji sve znaju i koji su najpametniji, koji se gledaju, ogledaju ili dive se sami sebi, Bože, kako sam lep, kako sam zgodan, kako sam pametan, najljepši sam, u čemu je problem što neće da glasaju za mene? Ne može ogledalo da glasa. Nažalost, glasaju ljudi i ulazimo u problem. Opasno je eksperimentisati. Građani trebaju da znaju. Neće vam biti ništa od svega onoga što trebate da dobijete u narednom periodu. Njih to ne interesuje. Naše je da vas upozorimo, a vi, dragi građani, razmislite, ima još par dana vremena. Šta će nam Ekspo? Pa smo čuli... Njima ne treba ništa. Njima ne treba ni Beograd na vodi. Prvi su u Beogradu na vodi, najviše vremena provode u Beogradu na vodi. Ne stižemo mi da odemo... Ne bi taj Beograd na vodi, stvarno, da vam kažem iskreno, jer i ja bi voljela svaki dan tamo. Nego ne mogu da stignem svaki dan. Ali što se... Oni više vremena provode, narod, i od vas i od mene dole. Ali što se onda bude? Provode, pa što ste licemeri? Provodite dole najviše vremena i vi i vaše porodice, a rekli ste da to ne valja, da treba vratimo na one pacove, narkomane i ostalo dole da bude rasul. Šta pričate? Šta radite? Čuli smo jednu izjavu da nije tako strašno po poziciju ovo vreme i da će u maju Vučić imati tri problema. Jedan je taj Savet Evrope Kurtijev, drugi je rezolucija o genocidu i da to može biti dobro za opoziciju da se na tome ruši Vučić. Pa možda mislite kad je vaša prilika da bude loše Srbiji, da bude loše građanima Srbiji, to je vaša prilika da dođete na vlast. Evo, građani, sami razmislite,
poentu svega toga. Znači, ja nemam nikakav rezultat, nemam nikakvu ideju. Ali bi mi značilo da bude loše građanima Srbije, da bude loše državi Srbiji, jer bi to bila prilika da ja dođem na vlast. Evo, vi razmislite da li je to normalno, da li je to u redu, pa ćete doneti zaključak. Traži se uvođenje sankcija Srbiji. Jel idu u inostranstvo i traže sve to. I to govori samo o njima. A razmislite onda građani Srbije šta oni misle o vama, jer vi ste, svi smo mi građani Srbije. Kad oni žele da nam bude loše, samo je bitno da oni budu na vlasti. I šta se desilo? Savet Evrope, je li ušlo Kosovo u Savet Evrope? Naravno da nije. Pa nije, pa zahvaljujući kome? Pa zahvaljujući Vučiću. Jel su nas ponizili? Jel su uspjeli ono što su htjeli u Njujorku da urade? Nisu. Jel ponosan svaki Srbin koji živi bilo gde na kugli zemaljskoj? Jel su se spremali da proslave ubedljivu pobedu sa nijednim glasom protiv, da svi budu za? Čovjek nije spavao danima, noćima, koga sve nije zvao, šta sve nije uradio, upotrebio sve što je mogao i što nije mogao. Niko nije mogao da zamisli da može ovo da se desi. Niko nije mogao da zamisli. Svake sponzore, te rezolucije, sve. Sve rezolucije. Šta je uradio? Ujedinio celu Srbiju. Dao celog sebe. Ničim drugim se nije bavio. I do čega je došlo? Da je ceo svet šokiran, prvi put u istoriji nije usvojena rezolucija koja je trebala da bude usvojena jednoglasno. Ne da nije usvojena jednoglasno, nego promijenili sva pravila da ispadne da sa vi sa manje glasova za usvojite rezoluciju. I koliki značaj možda ima ta rezolucija? Ne može da ima nikakav značaj. Naravno, kad se usvoji tako, kad se usvoji na silu, kad se usvoji pretnjom. Ali, proći će neko vreme, vidjet ćete, ta rezolucija ispašće na kraju da je privatna stvar jednog političara, jedne političarke koja privatno neku svoju priču pričala i uradila šta je uradila i dovodi nas ovdje, ceo Balkan, dovodi u problem, ja mislim dovodi i ostatak i Evropu i sve, ali manje više za to. Dovodi Balkan ovdje da se mi svađamo sa ljudima, da se raspravljamo, da gubimo vreme na to, da potrošimo svu snagu, energiju, a da ne ulažemo u neke stvari. Ana-Lena Baerbock je direktno išla i pretila za usvajanje te rezolucije kao nacistička unuka, deda je bio uvaženi član SS-a. I vidite vi dok to dolazi sada. E, kad to prebacite na lični nivo, onda vi vidite u kom stanju se nalaze i te države Evropske unije, da njoj neko ne može da kaže ne može to privatno da ide. Znači, oni su u ozbiljnom problemu. Ne možeš ti privatno nešto iz svog ličnog razloga. Da ne ulazim, ja neću da navodim koji su razlozi, da ulaziš i da ti radiš to, a da je niko od tih koji bi trebalo da budu nosioci tih strateških stvari, da neko kaže, ovo, to ne može. Ali ja nekako gledam opet na naše dvorište. Vi ste spomenuli jedinstvo. Kada smo jedinstveni, onda je potpuno drugačije. Potpuno se drugačije šalje naša slika. I čini se da je ovde neko nacionalno jedinstvo pobedilo. E sad, da li bi trebalo i postavlja se pitanje zašto sve da imamo nacionalno jedinstvo i kada je reč o delu opozicije u ovoj zemlji, bez obzira na sve razlike i da li vole vas ili Vučića ili bilo koga? Pa, da li je to možda idealno? Aleksandar Vučić je rekao da ono što je njemu najviše pomoglo u ovoj borbi, da je to bila snaga jedinstva našeg naroda koji se ujedinio i dao njemu snagu da uspe ovome da uradi, što je nezamislivo. Mi nismo sada svesni toga. Proći će vreme, pa ćemo vidjeti, bit će neka buduća vremena, bit će neki drugi ljudi. Ali imamo po reakciji tih sponzora toga. Pa će naši građani, kod nas se samo uvek plašim te naknadne pameti koja će biti, gde nam je sad Vučić? Ljudi, ali razmišljajte na vreme. Nemojte da čekate naknadnu pamet. Nego sad razmislite kako bi sve ovo izgledalo da slučajno nema Vučića. Samo zamislite se na minut, dva, zatvorite oči i zamislite kako bi sve ovo izgledalo da nema njega. I onda će vam sve biti jasno. Pa vidite kako ćete da glasate i kome ćete da date podršku i zašto ovi to rade. Čiji je to interes da oni i Vučića i njegovu porodicu i sve što ima ikakve veze sa Vučićem, dajte to da uništimo, dajte njega, da oslabimo, samo da nema njega.
Pa po čijem je to nalog? Ste videli posle atentata na gospodina Roberta Fica i pogibije, tragične pogibije iranskog predsjednika, kakve su jezive komentare kačili po tim društvenim mrežama, ti si sledeći, ovo je samo vežba za tebe ili kako god su već to nazivali. To je znak, ono što sam rekao malo pre, ti ljudi ne znaju gde je levo, oni govore o sebi, to govori o njima, kad to možete da izjavite, kad to možete da pomislite. U Srbiji za svog sugrađana, za izabranog predsednika. Stali su ga carsko nebestvo, nebesko carstvo. Sa više. Ali, znate šta, ja mislim da to samo će više ujediniti građane Srbije, dati veću snagu Vučiću da im pokaže. Ja vidim, on se ne obazira na njih, oni njega ne interesuju. Njega interesuje šta će istorija pričati o njemu i šta će pričati o njegovim rezultatima, o njegovim delima. A mi, ostali, trebamo da se bavimo tim stvarima i da se bavimo tim ljudima koji to rade, da bi on imao dovoljno vremena da se bavi strateškim stvarima i da za našu decu obezbedi sutra mnogo, mnogo bolje uslove koji će da... Ali eto prve prilike već 2. juna. Dragi građani, izađite, odlučite da li želite dobro svoj našoj deci, našim roditeljima, braći i sestrama, u čijim rukama hoćete da ih ostavite. Nisu obični lokalni izbori, niko ih ne gleda tako, niti su lokalne teme, njima je to prilika da dobiju jedan grad, dva grada i da kažu gotovo, promenilo se, nema Vučić više tu snagu, krenuli smo mi u osvajanje, sad tražimo opet sve nove izbore, opet iz početka, evo ovo je realna snaga. Razmislite da li nam trebaju još izbori, da li nam treba nestabilnost, da li nam trebaju protesti, da li nama treba jedinstvo, da nastavimo. Imamo Expo, imamo prilike, ceo svet gleda na Srbiju sa uvažavanjem, poštuje Vučića, poštuje to što se radi, žele ljudi da nam pomognu, ali neće moći da pomognu ako mi kod nas budemo imali takve slike ko što priželjkuju i ko što se žale i traže pojedinci odavde. A shvatite da je to ozbiljna manjina samo koja je bučna, koja ima medije, koja ima novac i koja uspeva da uradi to. Kad kažete, evo, gde ste, šta ste, zašto nemate glasove, vidite da je to apsolutno manji broj, mnogo manji broj ljudi od onih koji žele da se ide napred, koji podržavaju politiku Vučića i koji žele jednu sigurnost. Ljudi žele sigurnost. Ljudi, razmislite da li hoćemo da živimo u sigurnim vremenima, da ne razmišljamo kad se razbolimo da možemo da odemo kod lekara, da možemo da odemo u državnu ustanovu, da će nas primiti neko, da će nam pomoći, da imamo adekvatne uslove, da imamo dovoljno opreme, da imamo dovoljno lekova, da imamo svega. Pa ljudi, šta nam je bitnije od toga? Je li nam bitnije to nego da eksperimentišemo sa nekim ko će da dođe da se uči, da vidi šta će i kako će u stvari njegov džep u najbitniji? Da. Razmislite o sigurnosti za nas i za naše... Hvala vam što ste bili naš gost i vidimo se... Izuzetno zadovoljstvo, bila da vas ugostim. Vidimo se uskoro ponovo sa, eto, nadamo se i još većom svešću građana o preventivnim pregledima.